I odemo na njivu raditi, njegov otac i mati i ja i sve. On napoj njive ostavi nas i ode kad mu prahne. On da tamo umre. Što pristane ti na njima? Ja. Hajde, otud, on je otud. On je, a jesi ka, vidiš ti, vidiš ti kako on sad ovaj provaljuje, vidiš? Jes, jes, uf, sad je on. I daj sliku sa tu. I što bi rekla, ono, begenice, ali nemoj da budu prije. Kako i nije, sam je ovaj, hajde kad sam ja pogledala, ako se nije smjela dobro ni gledat. Jel njega je on je obro i oborena, Boga mi rekla, nije mi bilo povolje, ali eto. Ali na falši ga, svijet ga fali, Boga mi, tu nema. Čudim se ovaj. Se vi, aj lako ćemo, selam aleikum. Aleikum selam. Gledaocima je napravo ovaj čovjek poznat. On je nas ugostio prošli put u Njemačkoj, u Minhenu, u džemat, Tevhid, tako? Tevhid džemat, tako. A sad smo mi njega ugostili ovdje u Bosni, ali u Ratkovićima, u njegovim Ratkovićima. Tako je, moje Adnane, ja ću opet na početku poselamiti cijenjene gledaoce, opet meni drage televizije Tata Vrada, vama dvojici, tebi Adnane i Nerki izraziti, evo, u ime domaćina današnjih, toplu, iskrenu, srčanu dobrodošlicu, dobro nam došli, evo, sada u naše Ratkoviće, na područje sjeveroistočne Bosne, na opštinu Čalić. Neka smo vazda puni Bosni, a i Bosna puna nas, rahmetli Safet Isović. Tako bi svojevremeno naš Sajo, dragi, rahmet mu duši, pjevu, tako je, potpisujem svaku riječ, tako je da nam je naša Bosna živa i zdrava i da je puna nas, ako bude. I svi oni koji svoju Bosnu i Hercegovinu doživljavaju kao svoju državu. Tako je. I osjećaju je svojom državom. Tako. E sad, ovdje je gospođa koju mi prošli put nismo uspjeli da snimimo, ona je tetka od Efendije. Jeste. Efendina. Tetka. Supruga od ovog što smo malo prije s njim pričali. Ja s Kovačem. Jel šta jadio na mene? Nije, nije. A sad ću ja na njega. Nije, nije, kaže, sad ćemo mi, kaže, ići tamo da pronađemo, ajmo mi sad kada kod žene tam, pa da ona ispriča da malo, da malo iskukavamo se vi. Ha, ha. E, tako je rekao. Ha, e, dobro. Karilo, ovi šta ti hvali, ja? Jes. I tetko koju smo prošli put snimali, tako. Hvala. Selam i vama. I... Aleikumu selam. Dobro. Dobro nam došli u naše Ratkoviće. Bolje vas našli. Hvala vam puno što ste nas obišli, evo, drugi puta. Želimo sve da poselamimo, sve naše Bosance i Hercegovce i sve druge, no, i Slovence. Ajde. Tamo sam zaradila, lijepo što kaže se. Jest. I njih ovaj pozdravljam. Eto. Da. E, ljuda ću mi sjesti da mi... Hvala mi, Bojrom. Ajmo mi da ne stojim, Efendija, me neprijatno su protiv da stojiš. Hajde, hajde. Hajde, Bojrom. Hajde, ovamo. Hajde vi, Usaf, Usaf, što bi se reklo. Hajde, Usaf, za Efendijom tam. E, tako. E, tako. Evo on meni reče napolju, kaže, hajmo mi sad moju ženu nać pa da i nju uključim. Ja, ja, ja. On kaže, ti ćeš to bolje nama ispričat. Ako ne zaboravim. E, ono što mi je najviše, ono, nekako nasmijao sam se kada je rekao, ovaj, kad ste se tek upoznali da ste nešto u Njemačku trebali ići. Kako je bilo? Gdje nam ti to ispričat? Ja, sad će vam kazati kako je to bilo. Mi smo se upoznali preko naše matera. Sevdala se njegova mati i moja. Ja sam bila mlada tada, sada nisam bila zauda, je dva brata starija. Nisam se mislila udat. A kad ispala sljedeća? On, hajde mate, viče, a manjara bi, što bi ja volila, oni se vdino ono dijete, me nešto drago. Samo se smehulji.
kako ti se jedino dijete, rekao, niče se udava, sad kako, on je rekao, na ženitbi. Kad, hajde, ovo tu deji kune, dođeš i da me, da ga poznaju i one, da, da tu, znaš, mene navedu. Eto, ti iđe kuna. Eto, ja sam došla tako i tako, poslali mozdol iz Mujkića, bil ti se da sa Muhammedom tu zabavljaš. Ne znam, ja rekao, šta da radim. Hajde, rekoše, oni meni poznali smo se mi. Mi je bili stidni jedno i drugo, on pogotovo. Poznali smo se mi, počeli smo pričat, on nama hoće da se ženi. Viče, ja bi se ženio, meni će i papiri, ono, hoće da, da iđem u Njemačku, mora se što prije ženi. Rekao, ja nisam sad, ne bi se sad dao, dva brata starija da je ostavim, da se ja udaje. On je otuda što se upoznate sa njim. Iđi ti, rođak mi gori jedan, nemoj se šali da odbijaš, on je kovač, samo ćeš ono u košulju izmutit, šta te briga. I njega rođuti, biti se dobro šali. Ja, hajde, otud, on je otud, on je svi ga ništa palili. Vidiš ti, vidiš ti kako on sad ovaj provaljuje, vidiš? Jes, jes, sad je on. I daj, sliko se to. Hajde mi to... Ja ne bi, ja vičem, neću, opet kuna dolje, da hoće on da iđe u Vražiće da traži ono curu, ako ti nećeš, da moja nena Lara Metelje Ziljeviće, eto ja sam rekla, ono vidiš da ti nena udava, treba. Kada ja, meni se ne udaje, gdje ću dva brata starija ostaviti tu, tu mi je bilo nešto neugodno, nisam isto što on kažu, gdje ti nasta. Hajde otud, odvud. Pozna se, ja obeća to, hajde izlazimo, mi čitavu sedmicu dana, mi smo se zabavljali. Čitavu sedmicu? Čitavu sedmicu. Dobro ste vi imali vremena, ja sam poznao, ono, dobro ju poznate. Hoću ja, kaže, ono, ja čekam papire od tudi iz Njemačke, kaže, pa ja hoću da se oženi prije, pa onda da iđi tamo. Ostavi mene materi, oto. Kada, hajde. Nekako me navedoši ku mlado luda što on kaže. Obećaja. Hajde ovdje. Pobjevaše svatovi i sve to. Kasnije lijepo ono misli nako nije. Viču ono, kaže jesi ga zavolila, ma kad ću ga zavoliti? Rekao, što ću ga voliti, nije mi rodbina. Nije bilo ni vremena da ću da ga zavoliti. Nije bilo ni vremena, kad ću zavoliti. A čuko je da daka prevlasi. Ja. Nećeš ti, kada tu nećeš ti, ono, dobro pruš, nećeš ni proba. Kad ja dođem, samo što ne orim, sve, primi, sve krva bolesna, primi kuću, primi sve na sebe. 17 godina. I sada, haj ja pogledam kad će ti papiri doš, ne ima papira. A moja Arfa Lara Mitil je djevir, avion, oni helikopter, pobaca neke kartice po letke, po, letke oni ko... Kaže, s nama jedan dođoš je Muhammed papir. Dođoš je, kaže, Muhammed papira. On je mene volio, toliko upoštovao ti 9 godina. On najviše volio. Bio pravedan. Ovo sve je taška. Hajde, gotovo, mi odilami smo ti papira, počeo, zapljao on u radio. Bilo je poslao u toj kovašnici dok je bio. Bilo je dosta kunja, sad nima, samo kobila. Pa ko bi išao pio pivo mjesto vodio te u Njemačku? Muhammed, znaš šta je Muhammed? Ajde, ko je to ime? Prevuko, daj meni. Aj, pa često mi zapljuva smo, mi vam u Jagode. 7. ja došla u kuću. Radilo je se, što vam kažu, smrtilički, pogotovo ja što sam vukla. Što kažu, ko prljaštine i njihove piskovašnice, a robija živa. Prevariš i mene papiri, džabi, ostali tu. Ostada ti u ovom kući. Ostada ja tu. Nisam ja mislila ići da on iđe, da meni donese pare, neko on iđe kući. Ne moram ja ići. Ostavio mi za čijim kolima, šta je onda? Poslije, ne da sekar nije drago da on iđe, boji se, aman, ostavit ćemo. Ne, ne, rekli da mi napustio, ja napustio, govorio tam svijetu, ako on budu, napustit će i ja ću otići, sve kroz bolestno. Aj malo pomala, djevir mi ode u armiju dođe, ode on, pusti njega, ode malo u Švicarsku. Ode on u Švicarsku, da mam huda malo
živnu smo, donese nam, hajde da mi dade nam para, da mi iđemo u Brčki i sebi kupiti, ja i jetra, soženi. Ja i jetra kupi smo sebi u toj, nekoliko vremena radija, pogide. On poslije, ostade tu da i dalje, on poslije se propi. Ovo je Fendija, nisi čuo. Gdje sam ja bio? Propi se poslije, vi čet, nema više radi brata, što je izgubio brata, pije, koliko bi... Dobro, gdje, šta sad, hajde. Ja. To ja. Tako je bilo, kako? Ja. Šta će, opet ja samo vuci, daj, on se izvuče, ode pije, žderim, i odemo na njivu rati, njegov otac i mati, i ja i sve. On napoj njive ostavi nas i ode kad mu prahne. Onda, do tamo. Aj, tete, što pristane ti na svima? Sjede ja. A što ti je bilo te skoja u kopu? Nego, ništa nije palo. Šta njega pride, bola, nema, oblačava se, viče njegov otac, oblačava se, evo će, kišemo, šta njega prije, on baci, boga i ode. Uprti je na uda poslije. Uveče je medan, uveče je medan. I tako uda, pat, nikad nisam proživjela tu svijet. Sve u njegu je... Nikad. Bilo na 12 do puno godina. Sve to bilo kao nije. Aj, poslije, počeše se djeca. A ovo sad, selo gorije, baba se češa. Rađat, nas je bilo pitru i dvoj, u mene četvro, 12. Sve to, ne mreš nakuhat. To je bilo svijet. Lajme se. Teško izbrojit. Nemo, čak uveče. Ne zvrdi. Počeli jedno praviti tu i kuću jetre, tu i djevere tu, hvala. Njemu smo napravili, smo, hajde sad će on, će u selu, razrijedi se malo pogled, on tako, to je sad. Poslije, djecu, hvala, hajde da, djeca su mene radila kod crvići s tu sam. Ona je radila puno četvero, četvero, to je petero. Pa ne pa. Zato nama i rekao, hajmo mi vam tu ženi, da sa ženom pričamo. Ne, Luda Hranta, ono, bori se da se šta napravi, ko sve starina, ono, prijašnji život nije nikakav. Ali ne mreš ti na zemlji ništa ko, mislim... Ništa kaže, ne možeš nakuhat. Mo, koliko ne mreš, to je 12, treba vam upi, kad ko dođe, to je, hao, živi. Do sada, to je sve predmet, pa onda... Ono, udade mi se za ova jedna, pa ja to sve preko mene. Djevoj se oženi, to sve svadba, sve to moja briga. Ota druga za ova sad, ono, udade i sve to preko mene prijeće, što on kaže. Ja se, ne znam, sama se sve čudim kako sam ja to mogla izaći na kraj. Mama, Bog mi dao zdravlje. To je sjele ljubav, nikad ne kasno. I snagu, tu konju i vozi sam. Pa šta će biti? Poslije on, zarati se poslije. Devera je opet, dijete mi ode na liniju, oni odošli tam u Sloveniju, nju dvoje, ode, briga i za njima, briga za ovim udeku. Devera je, nikakav život nije se proživjela, Boga. Što bi se rekao se Belajna, Belajna tako? Sve, sve. To je što je matri odla Dorata. Od ranije tu djecu, sve udar, nije bilo bolnuči neko sad. Sad ovi, ne znam šta hoće sad ovi mladi. Ja, da mi je bio ovakvi život, ne mogla na vrata u niću, kao što vi sad mlada. I čekao bi nazor, ako bolje bi. Puno se radilo, puno, puno bilo. Obnova. Nije se gledalo tu. Ja. Poslije opet počeše se ženić. Ja, mati, uda, mene mati viče, nemoj ništa da bi ko na te pojadio, slušaj, dobro, hajde bit će tijela i crvu i mravo, samo neću da ko znate šta rekne negativno. Sad ja ispaštam onda. Gdje će to vina? Što ti ispaštaš? Pa što sam bolestan toliko? Ja tu djecu bude jedno po jedno hrani, da je veraj što on kažu. Malo iđeš i u školu, ne ima usluva da se školuju, baš Bog zna. Ovi se stariji oženi uz rata. I tu prijeđete strašno kad pogledaj kad će, hoće da se ženi Vigencu, curu hoće da se ženi, rekao nemoj bolan sve, rekao po strani otišao da čekaj malo, rekao ja se sad ne oženim, on guzna kad će više. On se rani. I
uzrata se rani tako, ovi dođeši od tudi Slovenije, svekar i svekara. Tako da, da se je što on kaže, čitav jedna po jedna snaha dođeši, hajde reko ja to mislim, tri će snaha, reko sad će ja se zamijeniti, ma ja ću biti ko kraljica. Jedna po jedna izleteši ko fartanke, jedna za drugom, ostao ja sama, on poče onda bolovat. Poče posle je dobi bolest, piću, piću sve. Aj reko, neću ga žaliti da bude pionik, ne bude šta hoće. Je sravo, ode on u bolnicu, ostao ja sama ko pa. Mislim ja, i ola, dragi trigari ko proživi, makar još jedno 3-4 godine. Pobiti ono što si... Ja, ono, zaboravi. Pregaši. Zaboravi ja. Pa ide je nož super, pa drugi put, pa sve, samo si inako... Poslodila se s doktorima. 20 godina nisam u zdravstvenoj knjižici i rato prebrodio. Kad se upoznaš, nisam trebao ući, ne daju. Gotovo je. Mislila sam, hajde, rekao... Snaheći ime za mijen, gdje su raga, kaki? Jedna po jedna ko farzanka, odaš jedna od druge i gledaju i ja ostado sama. Ali neki opet nek su zdravi i žive, neki makar mi hrane, djecu i peru, ja. Šta ću. Bit će i one. I onda će se osoliti. Što si dala, dobila si, sama si sad tvar. I onda će se kasnije, ja mislim, osoliti. Imaš posla, to ti najvažnije. Ostali a kažeš, tvoja majka... I njegova su ono bile sjede, baš sjede, ono, ja, sjedale se. Pazila jedna drugu. Ja, ono, ja kaže što bi ja... I što bi rekla, ono, begenisa, ne bude ja, prije. Tako i nije, ja sam, ola, patika su ono, ja pogleda, ako se nije smjela dobro ni gledat. Jel njega, da? One obore, oborene, Boga mi rekla, nije mi bilo povolje, ali eto. Ali smo fališi ga, svijet ga fali, Boga mi, da, tu nema. Tudim se, ja. Kad sam došao posle godine, glonci nisu za par dana, 300 mi cijeli. Pa ja sam bila, 17 mil godina bila. I trojica ovako u koniju, rana za mogu dragu balada. Brat otišao, samo mi stariji, ovi mlađi bio u vojsci. Mlađi je od neme došto ste išli. Pa kad bi rekao se da djeti, da sam zato... Nisam stvarno bila zato, na vratu ne. Imao samo djecu. Komšiluk i eto, hajde. Uvijek po trojicu mlađi. Razmišljala sam da li ću, rekao ne, ali mi nam pa ne, i da se neću kasnije pokajat nekame da sam blizu svoje materi i oca. To me je najviše što kažu da ti ću poslije negdje daleko pa ću želit, onako sam ostala pa što, onda sam svašta predeverala. Da ja radila sam stvarno ko... Šta bi koja ostala bez posla? Ma. I danas, da, što vam kaže, vače ovi obolje rano. I još sad najbolje. A jesi, ja nisam vam ovo kazala. Kad rat obolam, već je tu se baš ono, otvorili ovdje gostionu. Da ovo, ono, protiv asfalta. Kako se zove ovo tu? Ja bila gostiona. I ono gdje sam i ja nijem. Kolegom i oni su tu, pjevaljka bila, on je metno pjevaljku na krilo i slikali su se oni. Dođa ta slika, vidi mene sve kralarme te. Znao ti, kaže, dozvolila, kaže, da mu u sliku držiš, kaže, pjevaljka mu sjedi na krilu. Džavo ti on je rekao, pjevaljku, potrošio meni pare, da će niko, meće koga hoće. Da mi je rekao da on... Nije tebe to toliko sikirao. No nije mene sikirao, to što je pjevao. A meni koji u paru da ja šta što kažu, da se šta ostvari, ko nisi... To ne radi. Sad više ne radi, kad je već opet moja muka sa njim bolesna. Kad prde u fenjer, onda gotovo. Onda je moja muka opet. Tetka je previše iskrena, ovaj... Ja govorim ono što je... I vidi se ono što je na srcu, kažu to i na jeziku. Ja, je, ja, mislim, nama je to u neku ruku je smiješno, ali mislim, to je se desilo, to je bilo. Ja što govorim i sami držati daže. Ja i danas dan neke... Što kaže, ne mogu ja to istoriju, mogla bi ispričati. Priča, kad to. Si ranjena. Ja, to ja. Kad si ranjena, šta je, kako je to? Ja, pa to smo... Mijeli ono jabuke, one divljake.
Hoćemo mi sičeta, hoće i djeca da is, ono prije tu da, da pokupi, da oni to da mi, ja i treba mi dobili u kući i djeca, curice nam bila manje. Kad mi, mi to vićemo, nemojte vi, mi ćemo to, hoću ja da operem jabuku da se more sičeta napiti i sve da ne damo mi njima. To je stajalo, stajalo. To je bilo krajem rata. Zadnja granata. Ja. I mi odemo da mi to, mam smo mi počeli to da tucamo. Isto, isto avion ko da se čuje. Viče ona meni. I ono avion rekao, ne znam kako mi tako granata pada je ona velika i ja sam, mene i bacio ako uz jedno sijeno. I ona isto detonacija, a tam su svi u komši prozori popucali, to je takva divova. A kad ja ne načim da je to mene, ta geler, ono, kad ja ovako... Friško bilo, pa niste okuniti. Ono je sve otklopilo ovako. Ja, a u Bangor su čuli vinki ljudi da, da je zapomagao njeko dole i oni, jedan je tih komšija uzeo dol, dotrču i men sve izu ovdje, znaš da ne iskrvara. Uze potkošu sa sebe podara i oni derviše neko naš, oni hamzini. I mi smo oba, oba dvije, mi smo u ulici. A to mati ama onda i došla iz Tor. Ja, oni su babaš, došli. Ja. I oni su nas, Zavražić i Vražića u Tuzlu i ja ostanem u ulici. Jutro me se vratila, nije, nije ni znala da je geler otišao. Ono, kad je čuvam kod kičmi, nju su vratili, nije nju ništa, ona je sustavila. Znamo to za glavu divije. Kasnije je nju počelo to mučiti, ona je otišla, morala operisati. A ja sam ostala 15 dana u bolnici. Nagledala se svega gore, svaki tjedan. Imaš sad takav problem sa... Pa ima ži, žiga me ovako. Pa prožiljak je tu. Ja, žiga me kad hoće padanje, ja tu zaboli me kad više radi njume i tako. Ali dobro, i kako ja sam mislila, oni kad su me preko hodnika uviče u pitanje ruka osjećana će biti, mora se osjećati. Tako je to bilo, znaš. U katastrofalnom ja. Stanju. I eto. Da nam je, što vam kažem, samo da dobro je pamet, da, da, što vam kažem, da ostane, šta se i sve predeveralo. I, i dobro je sad, eto, deveraj sa bolesnicima i sama sa sobom. Ja sam počela plovat pomalo i tako. No, imate, eto, što kažu, stoku i dalje. Ja, konja. I sa se bore dok će biti, ne znam. A konj je pretežno tu, ono, radi hobija ili radi nečega da vam služi? No, radi da, da nas vuče u njivu. Aha. Vozi nas u njivu, eto. Da. Ona ne da prodat viče, dok je te neće bila ko će bez konja. Sjedi na konj, pobila je vuče. Nemojte ikad da sam ja rekla. To je čisto prevozno, prevozno sredstvo do njive. Neće, ja, ja rekla, kaže da dok je tebe neće biti kuća bez konja. Nisam to ja rekla, to ti kažeš. E, a mogu ti reći, tetka, nije puno bilo priče, koliko je sad priče. Ja, ja, nije što? Ne zna bez tebe pričati. Ne, ne, to je kad... Na Darinski gali čipali. Baš sad, baš sam primijetio sad, on nekako malo se otvara, nije takav, ja. Ani bio. Ma možda se tam pripao da ga neću previše izdavati. A to, pa, dobro, nisi ja, ti ništa ja. Tu, sve je tu, sastavni dio života. Sva šta on rekne ovako, ali on ima sreću, ja nemam sreći. Što god rekne, opet svijet ništa, on znaš, opet njega brani, a mene, ne znam, rekao, man ja nemam nikak, jer nisam bez sreće se rodila. Pričat će me, Efendija, isto on sada te pitam, jesu ti znao ove stvari koje je tetka ispričala? Nije, sigurno. Nješ nješto. Djelimično, djelimično ovako pokatka da uskavu. Nije kad ja pojadim, ali opet njega brane, znaš. Bi tetka iskoristila priliku pa bi kazivala, ali ja bih iz svoje vizure ovako u svo poštovanje ove njene naš. Konkretno sudbine, životne, porodične. Takva, hamane sudbine. Ona je teta Muhamed Kovač, poznati kako u selu, tako i daleko van sela Ratkovića, dakle na cijeloj opštini. Znaju ga i naši, ali znaju ga i mnogi koji ne pripadaju našoj ni vjeri, ni kulturi i rado sa zadovoljstvom bi dolazili ovdje.
da potkuju konja svoje vremeno i dok su volovi bili rjeđe, onaj, ali bi uz njega i u njegovu konstantnu tu neku pozitivnu energiju i urođeni od Boga darovan smisao za humor i šalu, uživali bi dok bi sa njim bili i on danas na ovakav način, ovo je talenat urođen i Bogom dan, ovo ne može se naučiti, ovo nije školovano, neko je to naprosto dar božanski koji rodio se s tako je, i mi unutar familije onaj jedva čekamo susret sa njim, ovaj, i kad god bi i on došao recimo, mi znamo da je tu smijeh do suza, jer zaista onaj, bez obzira kakve okolnosti bile, onaj, taj talenat uvijek ispliva na površinu i bez obzira i na neke brige ako bi insana ova pritiskale, on bi to razbio sa svojim tim humorom i tako dalje. Nije, ono, znaš, njem je sve jedno truhlo ili ne truhlo ili bilo ili ne bilo ili otpadalo, mislilo što kaže. A on prijeće lijepo mi izgleda, ali izgledaju oboje, ali da li si ti on malo prije reče, dobro sam kako sam ja operisan nekoliko puta. Da li si... Sva, operacija je trajala 8 sati, jel tako? Nešto, ali, da li si 8 puta legla na sto, pa gorko ona mu na ari sto sijalica. Uzrata baza nam ispekli, oni ispekli rakješine, one, ja to nisam nikad volila. Sad je bure veliko ono. I sad poče zarati se to šta ćemo mi, hajde dijete je skoro na ženitbi, kad ja ga ostavimo, kad se dijete oženi za veseljem. Učar da ja stavim ispod počeši granate, rekao šta će to će. Prošlo je to neko vreme, on je išao na liniju i on je otale nosio, ja nisam znala. On je nosio s kolegama, tam nosio, kad je onako ono puca i to se, što ja rekovala ono gure da sklonijem, gdje god rekao, gdje neće, gdje malo skloni to da ti... Bilo učer za pokrenu organom, kao? Ja, i organ bio nadim se. Da sklonijem, rekao, ono, da ostane, eto, ako bi se ostalo dijete živo, ne znaš ni ko će ostati živ, ne ko će, ali eto, uvijek insana. Tu se možda i griješila, ja što ne griješila? Ja ono bure rekao da napila cijela, pa skoči bure meti iz glave, prazno, sve je to pre i popilo. Prazno bure, skoči meti iz glave, gore bure prazno, a ono je 50 litara, sve je to prenio na liniju. I jednu večer, on je otišao na liniju, na večer ne ima ga izutra do njih, ja znam kad on dolazi. Ne ima, rekao, Boga mi ubili ga. A možda ja. On je se tam nažderio i oni su krenuli, oni sa Aligor, sa Alkinom bio kad je. I oni su krenuli preko i udarili na njaku baru, oni su se ukvasili i on skrine i njemu i na konak tu ude. I oni su sušili te haljine, ja, sušili haljine tu ude na nevješ, ja sam huda izutra hodala ono. Pitala, jeste li ga gdje vidli, jeste li, jel ko, pa je mrtav, je živ, kašte mi, rekao, ne ima ga neka doba, ne ima, trebaju da dođu s liniji. Rekne oni koji bio, mislim sam, pa kad je to, kaže, kad su otišli mi još, veli, tu, odustali, sa te linije mijenjali se. Ne ima ga, ne ima, kad pomali se. Gdje si bolan bio, rekao da si. A poslije ja čujem gdje on noćio i sušio tu, sušili haljine, nisu upali u bar. Kad ja vičem njeđi skoro tim salijom, nam pa ne vam rekao kad ste upali onu rekao bar od gore. Kaže on meni, kaže on je salio, ja kaže onu bar upali. Ne kaže se, kaže bolan tako, to se kaže kalilo, kaže udupiti. A sali okrem glavu, ode on, gotovo je viče, više. I tako, eto, sve to dok ne obolje, neće da se pan toga i eto. Ja mislim da će ovo biti najgledanija emisija na programu televizije. Mislim da će nazvati. Ako sam koga uvrijedila, nek se nisu popravi. Nisu ti nikoga uvrijedila. Nek se popravi, ne mogu. Nije operisao niko skoro. Evo, hoćete da iskoristite priliku da koga poselamite? Hoćemo, poselamim tam svoje bratiće u Njemačkoj, familiju, tam svu bratišnu, ovog, snahe,
sve tam bratiće znaju. Sad nauči naš jezik, tek se ja. Prijatelje, sve, kogod zna, rodbinu su, kogod nas znade. Selamimo sve redom. Aleikum selam u njihovim. Hvala što ste nas nasmijali. Hvala vam za ovu priču. Uživao sam slušajući vas. Pa šta je tako, ali ima ono, mislim, ali ne mora se više ni... Dobro, ima neke stvari gdje... poteške i nije baš za... Sjetio je djeca preksinuć na pojiga kaj bolje će vrita. Ja vičem, ja rekao, ne, on kad uđe, rekao, u Sarajevo išao gore, pa novinarka stala pred njega da nešto rekao. Šta te je pitao, ne znam. Što sam došao? On zanijemio, gotovo nije ništa. Kad ja kad... Žensko. Mi sad zagrli lijepa cura. Imao sam pravo. Eda te prvo poljubi. Definitivno. On hoda reče. Vidi šta u ulici lijepo želi, da te poljubi. On pup i ode. Viče. Viče moj Senko, kaže ono. Tako ja vičem. Čeko, tako i tak nije progovorio. Rekao ta novinarke ništa. Kaže, podaj mi malo, kaže. Popit ću li govoriti. Pročepit će. Ima svaka svoj manju. Hvala vam puno da ste mi dalje živi. Efendija, mi nastavljamo dalje, je li tako? Naravno, naravno. Mi ćemo, shodno našem prethodno postignutom dogovoru, boda na drugu adresu Božjoj pomoći. I eto, i oni svi, eto, mislim, oni njega svi vole. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.